I'm shuffling. Welcome to the KDK Tech. Pozdrav ljudi, ako sam dobro shvatio imate problem sa slušalicama. Ukoliko vam slušalice se slabo čuju ili šušte, pokušat ću da vam pomognem da ih popravite. Ukoliko vam jedna slušalica ne radi, onda pogledajte moj drugi video, čiji ću link ostaviti u deskripciji. Znači, najčešći uzrok slušalica se slabije čuje ili šušti je prašina koja uđe unutra. Najlakše ćemo rešiti problem tako što ćemo je izduvati napolje. Jednostavno ćemo otvoriti slušalice i dunuti par puta u njih. Kod nekih slušalica imamo mrežicu, kod nekih se slabije, kod nekih teže se otvara. U ovom slučaju sam morao da pocepam mrežicu. Kad ste sklonili mrežicu za prašinu, dunete par puta unutra i provjerite da li slušalica ponovo radi tako što ćete uključiti u svoj uređaj. Kod drugih slušalica nisam imao problema sa skidanjem mrežice, što je bila zalepljena i nisam morao da je pocepam. Umesto mrežice možete staviti neku tkaninu, nešto malo isecati, neki papir. Hvala što ste gledali i nadam se da sam vam pomogao. Pozdrav!